Naporno je, do sad to baš nije nam, nismo se nešto od vas nalazili u tim ritmovima, ali nema šta, moramo da stvarno moramo, rekao sam i momcima juče, nema šta, još 10 dana i to je to. Svaka utakmica je finale, maksimalna koncentracija. U sredu vrlo, vrlo jak i ozbiljan protivnik. Neću da podcenjujem Aleksinac, ali sigurno mnogo, mnogo ozbiljnija ekipa od Aleksinca. Ekipa Tamiša, dugogodišnji KLS ligaš, imaju par sezona Super Lige iza sebe. Igrom slučaja, zbog zdravstvenih problema su promenili trenera, ali bez obzira na to i dalje igraju dobro. I oni su imali problema sa koronom, izašli su iz toga, vidim da su u punom sastavu i ni malo lak zadatak za nas u sredu. Ali nema šta, mi znamo šta nam je činiti i opet ponavljam, ja verujem u svoje momke i mislim da će ponovo sutra biti na visini zadatka i da će biti pravi. Šta sam primetio tokom utakmice, gledajući i tebe i njih, da je napravljeno to neko jedinstvo, taj neki fluid, ta neka hemija koja izbija iz svakog pokreta, što je jako bitno. I mislim, pored onog znanja, naravno, ajde da se ne ponavljam, stvorena je jedna pobednička atmosfera koja vodi ka dobrom. To se videlo i u subotu, ja sam napisao ono personality. U svakom od njih se vidi nešto što je njihova ličnost, što posle toga da na terenu uz naravno tvoju komandu. Jeste. Ti si trenirao nekoliko ekipa. Šta je ovde možda drugačije u odnosu na druge? Da ne uvrediš druge, ali kad si došao, ajde da se Marko ne ljuti, atmosfera je bila nešto drugačija, drugarska, ali sad je borbena uz veliko poštovanje. Zato što videli su šta im donosi rad i šta im donosi trening. Oni su, ono što ja kažem, iz svakog treninga smo izlazili sve jači i bolji. Bilo je slabijih i boljih utakmica, naravno, život. To je normalno i u životu i u sportu. Ali oni su videli da kad god izađu na teren, da li to bio trening ili utakmica i daju maksimum, kad se to završi uvek je dobar rezultat i uvek si zadovoljan. I to ja njima stalno pričam i oni se time vode. I opet ponavljam, uvek dobar rad mora da se isplati na kraju. Naravno, pun si samopouzdanja ako si dobro radio i trenirao. A tako, oni su dobro radili, trenirali i videlo se to samopouzdanje. Bez obzira na važnost sad svake utakmice do kraja, crpimo tu neku snagu i energiju iz dobrog treninga. Ja sam svesno snimio i Furija i Đukana, gledao sam ih i tokom utakmice koliko su puta skočili. To je to jedinstvo, ta porodica koja je napravljena. Oni su igrali od ozgo, vidim i posle došlo u slučionicu, što je jako bitno. Pa jel smo ekipa, jel smo tim ili nismo? Da. Naravno. Ja smo pirotivili smo. Da, verujte mi da je njima verovatno na tribinama bilo teže nego igračima. Ja pitao sam ih. Ja se nadam da će moći sutra bar malo da nam pomognu. Ja opet kažem, taj COVID je nezgodan i ostavlja posledice. Pričao sam i sa stručnim osobljom, sa lekarima. Niko nema konkretno neko rešenje i svi kažu da pratimo igrače, da vidimo kako se oni osjećaju. Iz razgovora sa njih dvojicom vidim da su dobro, tako da verovatno će sutra biti u sastavu. Jesu, odradili su dva treninga. Kako posle treninga ne osjećaju neki pretjerano? Kažem za sad dobro. Hvala Bogu, jednom i drugom su te što kaže, ti parametri svi dobri i zadovoljavajući. I nadam se da će sutra bar malo moći da nam pomogu. Vraćam se na Tamiš, samo još ovo. Sve te ekipe oko Beograda koriste i prestareli igrače Zvezde, Partizana ili neke mlade koji nisu dobili minutažu. Snalaze se, tako da to je, rekao bih, neka u osnovi neka beogradska škola ili škola tih nekih trenera beogradskih. Tako je, sve sto potkovane ekipe koje znaju da igraju. Jesu, naravno, opet ponavljam, jedna iskusna, dobra ekipa, bukvalno na svakoj poziciji sa dva vrlo, vrlo dobra, na nekim pozicijama iskusna igrača. Novi trener Vidić, odličan čovjek, ima i evropsko iskustvo, ima titulu sa bugarskom ekipom Botivograd, znači ima i što kaže, evropskog iskustva.
čak je bio pomoći treneru Nižnem Novgorodu u Eurocup. Tako da i toga što se tiče, vrlo, vrlo jedna ozbiljna i neugodna ekipa. Sole, svi su dobri, ali mi nastojimo da ih dobijemo. Mi znamo šta nam činiti. Tako je. Neka je sa srećom. Hvala.